Poštovani prijatelji, sportski pozdrav, vi gledate 23. izdanje emisije Zrenjanska arena. Zbog proteklih uskršnjih i prvomajskih praznika za ovu emisiju nešto manje priloga nego što ste navikli, ali ipak smo vam pripremili dosta toga zanimljivog. Kao prvo da vidimo šta je to aktuelno u tekvondo klubu Zrenjanin. Pre nešto više od nedelju dana u Vršcu je održan tradicionalni međunarodni turnir Millennium Open u tekvondo. Na njemu su učestvovali članovi tekvondo kluba Zrenjanin i bili su veoma uspešni. Osvojili su 44 medalje, 11 zlatnih, 14 srebrnih i 19 bronzanih medalja. Sada imate prilike da vidite i upoznate većinu osvajača medalja. Luka Stojšić, imam 10 godina. Todor Vicić, imam 8 godina. Lazar Nenić, imam 8 godina. Odlično. Bili ste na nekom turniru, koji je to bio turnir, šta ste radili, borbe ili forme i koje medalje ste osvojili? Bio je Millennium Open u Vršcu i u borbama sam osvojio drugo mesto. Išao sam na Millennium Open, osvojio sam srebro u borbama. Bio sam na Millennium Open i osvojio sam u borbama bronzu. Sofija Stošić, imam 7 godina. Mihajla Brusin, imam 7 godina. Boško Tolomač, imam 8 godina. Odlično. Vidim da ste bili na nekom turniru. Koji je to bio turnir i koju medalju ste osvojili? Drugo mesto sam osvojila. Na kom turniru? Millennium Open, tako? Da. Ti? Ja sam osvojila na Millennium Open drugo mesto. Millennium Open drugo mesto iz forme i borba. Dobro, šta ste vi radili, borbe ili forme? Borbe. Borbe. Kažete mi, jeste zadovoljni, ali moglo da se dođe do zlata? Da. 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 Bio sam na Millennium Openu, osvojio sam 2 zlata i 1 srebro, radio sam forme. Sve u formu? Sve u formu. Ja sam učestvovao na istom turniru i bio sam samo u borbama i osvojio sam 3. mesto. Koju konkurenciju i koju kategoriju si radio? Ja sam radio minus 61. Kadeti. Ja sam kadet. Da čujem, jeste zadovoljni sa onim što ste uradili u Vršcu? Ja sam zadovoljni, sam. Pa ja i nisam zadovoljan. Može bolje. Pa uvijek je moglo bolje, iako sam osvojio zlato ili, u finalu. Imao sam 2 meča, prvi je protivnik bio predao, drugi meč sam pobedio sa, čini se, 10 razlike, tako da super je bilo. Ja sam isto osvojila zlato iz borbe, rala sam seniorke do 62 kile, zadovoljna sam, mogla sam i bolje da raditi i polufinale i finale, ali ja sam zadovoljna. Dobro, kažete mi, je li imate nešto u narodnom periodu takmičenja? Asterix Cup 22. maja. Asterix i možda Zrenjanin Open, ne Zrenjanin Open, Lemer Open. Dobro, kaži mi koju ti kategoriju radiš i kako se snalaziš? Apsolutna kategorija, snalazim se vrlo dobro. Ognjen Vaš, 11 godina. Aleksandar Aćin, 12 godina. Filip Vukov, 13 godina. Odlično. Bili ste na turniru u Vršcu, vidimo imate dosta osvojenih medalja, pa da krenemo od tebe. Koje si medalje osvojio, šta si radio, da li si zadovoljan ili nisi? Ja sam osvojio dva zlata i dve bronze. Bronzu sam osvojio iz borba, a dva zlata i bronzu sam, jednu bronzu sam osvojio iz forme. Jesi zadovoljan? Pa mogu i bolje, ali jesu. Osvojio sam zlato u formama u timu i u formama u paru, bronzu i pojedinačno sam osvojio srebrnu medalju. A iz borbi sam osvojio bronzanu. Ja sam osvojio zlato iz borbi. Šta vas očekuje dalje od turnira i kako su očekivanje? Lemir Open, očekujem zlato. Pa potrudit ću se da bude zlato. Ja ću se potruditi da bude zlato. Tatjana Vaš, 12 godina. Milana Ađin, 14 godina. Ena Jovanović, 12 godina. Odlično, ajde čujemo. Bili ste na turniru Millennium Open u Vršcu. Koje medalje ste osvojili i da li iz borbi iz formi? Osvojila sam 2 bronze iz formi, ne, bronzu i srebro iz formi i bronzu iz borbi. Osvojila sam srebrne medalje iz formi. Ja sam osvojila 2 zlata i srebro iz formi. Dobro, kažete mi se zadovoljne kako je bilo na turniru. Ja jesam. Ti? Zadovoljna sam. Mogla je bolje. Šta vas dalje očekuje i kako su očekivanja? Očekuje nas Lemir Open 9. maja. Očekujem zlato. Nadam se zlato. Na Lemir Openu zlato. Višnja Belić, imam 10 godina. Natalija Puškarić, imam 12 godina. Eleonora Zakari, imam 12 godina. Minoslava Vaš, imam 12 godina.
Evo, bili ste na Millennium Openu u Vršcu, recite mi koje medalje ste osvojili, da li iz borbi i formi, naravno koliko ste zadovoljni ili niste. Osvojila sam zlato u paru, u formama, bronzu u borbama i dva srebra pojedinačno, forme i u timu. Ja sam osvojila srebro pojedinačno, zlato u timu i bronzanu u borbama. Ja sam osvojila dva zlata iz formi. Ja sam osvojila bronzu iz formi pojedinačno. Dobro, čujemo, očekuje se uskoro Millennium Open ovde verovatno u Zrenu. Da li ćete učestvovati i šta očekujete? Neću učestvovati. Ja hoću. Idem na takmičenje. Ja idem na takmičenje i nadam se zlato. U klubu su više nego zadovoljni ostvarenim na takmičenju u Vršcu, a to potvrđuju reči jednog od trenera Dijane Perić. 62 tima, 7 zemalja, preko 800 takmičara, tekmendo klub Zrenjanin, 54 takmičara, 44 medalje, 2 pehara ovaj put sa ovog takmičenja. Vršac nam je, evo, dva prva mesta u ekipnom plasmanu, u kadetima smo pehar za prvo mesto i sve ukupni plasman prvo mesto. Dobro, kaži mi, kako je bila sama organizacija takmičenja, pretpostavljam se i dalje pod tim nekim drugačijim okolnostima, pod epidemiološkim merama, ali da sve to ide onako već u neku normalizaciju. Pa evo već koje takmičenje zaredom održano, počeo od naše koje je održano krajem februara. Morali smo da postavimo, što se kaže, neke standarde, sad od nas sve se dalje prepisuje. Ima sva ta organizacija što sam pričala za naše takmičenje, od samog ulaska u halu, ponašanje u hali, znači sve vreme, ceo dan, maska, distanca, koliko je to moguće, dozvoljeno u toj gužvi, ali opet, eto, hvala Bogu, sve se dobro završi. Oprema je dezinfikovana posle svakog meča, kaciga i oklopi, tako da je to, eto, po ceo dan funkcionisalo kako treba. Šta vas očekuje u toku maja meseca? Sledeći vikend, 9. maja, Lemir Open ovde u Zrenjaninu, to će biti treće takmičenje u našem gradu koje se organizuje. Prvo je bilo naše Zrenjanin Open, zatim prvenstvo Vojvodine u organizaciji našeg kluba i evo je Lemir Open 9. maja. Zatim imamo državno takmičenje u Nišu, to je onako brzinske što mogu da kažem za maj mesec. Sad iskoristimo priliku, videli smo to i prošli put, ali nismo pričali o tome, malo ste sredili prostorije, okrečeno je, dotarano je, sve to onako izgleda prijatnije. Pa svake godine se generalno radi sređivanje sale, mislim svaki dan po 2, 3, 4 treninga, puno ljudi prođe, puno dece prođe kroz ovu prostoriju, prvo i prvo zbog nas i onda zbog sve te dece moramo da vodimo računa, što se kaže, o toj higijeni. Okrečili smo, eto, uveli neke male novine, različite boje zidova. Takmičari i članovi tekvondo kluba Zrenj trebalo bi narednog vikenda da učestvuju na turniru Lemir Open u Zrenjaninu. Sledi jedna zanimljiva sportska priča vezana za realni aikido i sportsko udruženje Realni aikido i Karate Protić. Realni aikido kao prva srpska registrovana borilačka veština je veoma razvijena u našoj zemlji, tako i u našem gradu. Mi smo bili na treningu sportskog udruženja Realni aikido i Karate Protić kod naših starih sportskih prijatelja i uverili se da se u ovom sportskom kolektivu dobro i kvalitetno radi. Evo sada i prilike da upoznate neke od članova kluba. Zovem se Mata Zdravković, imam 11 godina. Kaži mi, koja si škola i razred? Škola Žarko Zrenjanin i 5. razred. No, super, kaži mi koliko dugo se već baviš realnim aikido? 4,5 godine. Dobro, kaži mi do kog pojasa si stigao i za koji bi trebao da polažiš? Stigao sam do plavog pojasa i uskoro trebam decembra da polažem za bran pojasa. Dobro. Kaži mi šta sve radite na treninzima, ajde kažem ovih nedelja, i šta ti najviše voliš da radiš? Pa radimo vežbe i tehnike i najviše volim kada vežbamo tehnike i radimo padove. Dobro, kaži mi kako se čini sad posle ove 4,5 godine treniranja, odnosno na one početke, jesi mislio da ćeš dogurati do ovdje, da ćeš toliko dugo trenirati i da ćeš eto doći relativno blizu crnog pojasa? Pa nisam mislio da ću baš toliko, da ću ovoliko dogurati, ali sad. Jel bi pozvao drugare da dođu da probaju, da treniraju? Pa da. Ja sam Marina Zdravković, dajem ja nađi. Odlično, ajde sad da čujemo od vas dve koliko dugo se već bavite realnim aikidom, zašto ste počeli i kako sad sve to izgleda danas, odnosno na neke početke. Pa ja treniram 6 godina,
Pa počela sam da treniram zato što mi se svidelo. Možem da naučim kako da se odbranimo i svakako treniramo nešto, to je zdravo. Kažem, kako ti se izgleda odnosno na početke? Pa, u početku sam bila malo stidljiva, nisam se u početku baš toliko snazila, ali sad sam se upoznala sa svima i dobro mi je. Čujemo tebe. Pa ja treniram godinu dana, isto sam krenula zato što mi se sport jako sviđa. I pa mislim da sam dosta bolja nego na početku, ali i dalje imam dosta da naučim. Dobro, čujem do kog pojasa ste stigle i za koji bi trebalo da polažete u narodnom periodu. Pa ja za sad treba za žuti da polažem. Ja imam plavi pojas i treba za brown da polažem uskoro. Dobro, kažete mi ste redovne na trenizima, šta najviše volite da radite na trenizima? Pa da, redovne smo, pa volim sve da radim u suštini, vežbe snage i tehnike volim da vežbam. Pa većinom sam redovna na trenizima, osim ako nešto se ne desi, tehnike nove. Lena Đokić, imam 10 godina. Mila Đokić, imam 6 godina. Super, da čujemo, ajde još jednom podsjećanje, koliko dugo se već bavite realnim ekidom? Pa, skoro godinu dana. Pa, godinu dana. Super. Šta ste danas radili na treningu i kako vam se to dopada što radite danas? Pa, danas smo radili nove tehnike i meni se uvek nove tehnike sviđaju. I meni isto nove tehnike mi se jako sviđaju. Dobro, kažite mi, je li imate već položeno za neki pojas ili tek treba da položite sad i u namest? Sad treba da položimo za narančusti. I ti? I ja isto narančasti. Položili smo za žuti. Hoćete položiti za narančasti kad bude polaganje? Da. Treninzi u sali kluba na sportskom centru Partizan kod autobuske stanice su svakodnevni i redovni. Uslovi za trening su veoma dobri. Prvi trener kluba je naravno majstor realnog aikida Zoran Protić i on vodi sve treninge. Uz naravno šaljivu konotaciju zamolili smo ga da se predstavi kao što to rade najmlađi članovi njegovog kluba. Peti dan, to je dovoljno, Zoran Protić, trener u realnom aikidu karateu u sportskom udruženju ovde na Partizanku, glavnoj autobuske stanice. Ovaj put vas pozivam i za realni aikido i za karate. Ponedeljak, sreda, petak je realni aikido od 8 do pola 10, karate utorak, četvrtak od 7 do pola 9. Malo reklame, naravno, da, malo šale, ali ajde, čujemo sad onako malo ozbiljnije, naravno i ono bilo ozbiljno. Sam mi reci šta se trenutno dešava u klubu. Evo, danas radimo dve nove tehnike, odbran od hvata od napred. Pokušavam njima da objasnim i da im dočaram taj neki deo, znači da kažemo malo približnije ulici, kako mogu da kontrolišu protivnika, da se ne plaše, da ne bude da samo da se obrane pa da pobegnu, nego ako mogu da kontrolišu da ih ne bi opet napali, da pregovaraju u tom trenutku, znači kako njima odgovara. Učimo, spremamo se za polaganje koje je inače već zakazano 19. juna. Dolazi majstor iz Beograda, Ana Vračarević, što se tiče realnog aikida, što se tiče karatea 20. juna. Tu nam dolazi majstor iz Beograda i eto tu kaže spremamo se, radimo, počeli smo sa trenizima posle ovih praznika Vaskrsa, tako da eto, pozivam sve koje hoće dođu da dođu treniraju. Kako su protekli praznici za ovih 4-5 dana, koliko vjerojatno nije bilo treninga, ili su ulenjili malo? A da, malo, vidi se da, i zato polako i popet uvodim u ritam, dobro se jelo, dobro se pilo, družilo se, to je najbitnije, i kažem, prošlo je sve kako treba, idemo dalje, nastavljamo dalje, uskoro će škola i to je to. Kako protiču tvoje pripreme za neka eventualno polaganja za viši pojas i u aikido i u karateu? Da, za realni aikido 6. dan se isto dodeljuje, to čekam od komisije. Za karate 4. dan treba da polažem sledeće godine, pripremam se već, imamo sad što se tiče u večeru, a što se tiče Shotokana, pripremam se za takmičenje, radim kate, pa hoću da napredujem dalje, da se podsjetim starije stvari i da napredujem dalje. U maju mesecu aikidoke očekuju naporni trenizi kako bi sredinom juna meseca dočekali spremni polaganje za učeničke pojaseve. Na samom kraju emisije pripremili smo vam još nekoliko zanimljivih vesti iz sveta borilačkih sportova i borilačkih veština. Uz malu dopunu, u subotu rvačka reprezentacija Srbije učestvuje na svetskim kvalifikacijama za olimpijske igre. Od rvača proletera učestvovaće Viktor Nemeš u kategoriji do 77 kg i Zurab Datonašvili, aktuelni evropski prvak u kategoriji do 87 kg. Uz još jednu napomenu, u subotu se u našem gradu održava otvoreno prvenstvo Elemira u tekvondu. Članica karate kluba za drugara iz Lazareva Dunja Rajić od 4. do 7. maja boravi na kampu Karate Saveza Vojvodine sa ciljem pripreme i selekcija najkvalitetnijih vojvođanskih karatista za učešće na velikim međunarodnim takmičenjima u okviru karate reprezentacije Srbije,
kamp se održava na Fruškoj gori. Mladi rvači proletera učestvovaće na međunarodnom kadetskom turniru Refik Memiševića u Subotici kao članovi reprezentacije Srbije. Među pozvanim rvačima su Jovan Miolski, Branko Đukić, Andrija Mihajlović, David Molnar i Marko Supić. Kadetsku selekciju Srbije će voditi trener kadeta proletera Đorđe Miolski. Za vikend biće održano juniorsko prvenstvo Srbije u judu, na kome će učestvovati tri člana judo kluba Proletar. Dušan Ludoški će nastupati u kategoriji do 90 kg, Milan Bulaja u kategoriji do 81 kg i Marko Delić u kategoriji do 100 kg. Očekujemo dobre rezultate i nadamo se naravno nekoj od medalja. Poštovani prijatelji, bilo sve što smo pripremili u ovom izdanju emisije Zrenjska arena. Vidimo se ponovo narednog četvrtka.